Drži ga, Bedo! Gledao sam ja još jedno. Ja nemam za sebe novo balije. Drži ga onamo. Ide onamo, Raša. Ene ga onam gore. Radovani! No, tišle svinje, bre. Eno ga onda je utepan jedno, a možda sam još jedno utepao. Drži ga! Drži ga! Drži ga, koske li mu jebe!